Dobar dan, ja sam Irina Damljanović i danas pričam o pticama. Zašto su nam ptice važne? Pre svega, one regulišu brojnost raznih drugih živih organizama. Pre svega, ono što je čoveku interesantno, to su insekti i glodari koji čoveku često pričinjavaju velike štete. Zatim, ptice oprašuju biljke, neke vrste ptica raznose plodove i tako rasejavaju semena biljaka. I ono što je možda trebalo biti prvo, jeste to što čovek gaji ptice zbog ishrane, to su pre svega jaja i meso, a zatim hrani ih, gaji ih i zbog perja ili kao kućne ljubimce. No da vidimo šta je to što pticu čini pticom. Ovde sam namerno dala skelet jer spoljašnji izgled je i tekako poznat. Prva stvar koju će vam još deca u vrtiću reći jesu krila. Znači, umesto prednjih udova, odnosno prednjih ekstremiteta, ptice imaju par krila, a onda imaju zadnje ekstremitete normalno, odnosno imaju dve noge. Dva krila i dve noge. I ono što je još čini pticom, još spolja što može da se primeti, jeste kljun. E sad, u vezi sa tim krilima je i ova jako izražena grudna kost, to je ono belo meso kod koke kada jedete, pa ona kost u sredini. Zašto je to belo meso veliko? Pa to su u stvari ovi grudni mišići koji su zaduženi za pokretanje krila. Zamislite koliko su jaki kod ptica koje zaista lete, za razliku od koke. Još jedna stvar koju ptica čini pticom, odnosno koja je sistematska karakteristika ptica, jeste to što je koža pokrivena perjem. To je rožna tvorevina, kao što su bile i rožne krljušti kod gmizavaca. I koja je uloga tog perja? Pa, evo ovde piše toplota i let. Znate svi da su pera onako nekako savršeno sklopljena, pa možete da ih pocepate, pa posle ne možete da ih vratite, onako kad ih rastavite ovde između niti. Pa to je zato što se svako pero sastoji od manjih grančica i ove još od manjih niti, pa sa nekim zubićima, i one su međusobno isprepletane i tako vi u stvari razružite ovu ovde, ovo kako su ovde upletene i više ne možete da ih vratite. Sad, zašto je to važno da pero bude baš tako savršeno sklopljeno, a lagano? Time ono omogućava, pardon, nisam ovo htjela, omogućava ptici da ima jedan dobar izolator od spoljašnjeg sveta, znači toplotnu izolaciju, a istovremeno daju i veliku površinu za letenje, a lagana su. Svaka ptica nema samo ova letna pera koja imaju svoju veliku površinu na krilima i na repu, pa time potpomažu letenje, nego još ima i ovo papirje i razna sitnija pera na različitim delovima tela. Što je hladnije, to je gušće ovo papirje. Jaje sa tvrdom ljuskom, odnosno hard-shelled egg, takođe je jedna od sistematske kategorije ptica, karakteristika ptica. To jaje je amniotsko jaje, ono je više jajasto, manje duguljasto kao u odnosu na gmizavce, ali to je u suštini amniotsko jaje i više o tome pogledajte u vidu o gmizavcima. I ovde sam samo izdvojila jednu sliku da vidite kako se u stvari unutar koke razvija jajna ćelija u jaje. I šta se dešava? Dolazi do oplođenja, spajaju se petao i koka, odnosno mužak i ženka ptice kloakom, i spermatozoidi odlaze u telo ženke, odnosno u polne organe ženke, i oplođavaju jaje, i onda imamo ptiće. E sad, ptiće, u zavisnosti od vrste, neke su pilići, kao kod kokoške. Šta se podrazumeva po terminom pilići? To da su oni sposobni odmah da idu na noge, gledaju, šetaju, mogu sami sebe da traže hranu. Dok goluždravci su slepi, imaju velika usta i čekaju da budu nahranjeni, čak nisu pokriveni ni perjem, kao što je kod ove zebe slučaj. Ovo nisu zebini, ovo su zebini. Prva karakteristika ptica, rekli smo da su krila i s tim u vezi i letenje, ali nisu krila jedina koje to omogućavaju ptici. Ima tu još niz prilagođenosti, pre svega to su šuplje kosti. Šta znači šuplje? To znači da su ispunjene vazduhom, a ne nekim čvrstim materijalom, ali su istovremeno i ojačane pregradama. Evo kako izgledaju te pregrade, u stvari kao nekakva mreža unutar kosti. I šta one omogućavaju? To što su šuplje čini da su lakše, a to što imaju pregrade omogućava da budu čvršće i da time onako kompenzuju sletanje. Sa letenjem u vezi je i disanje. Na prvi pogled ne izgleda da je tako. No, dušnik je cev koja od usta i nosa vodi do pluća. To je ovo roze.
E sad ovde vidite što je označeno sa vazdušne kese, ovde napred i nazad, znači i na prednjem i na zadnjem kraju pluća. E te air sacs su još jedna vrlo važna karakteristika ptica koja im omogućava letenje. Kako? Pa, to je pomaže im letenje. Ptica kada udahne vazduh, znači obratite pažnju da ovde u pitanju udah, vazduh ulazi kroz dušnik i dolazi u pluća, ali istovremeno sa plućima odlazi i u ove zadnje vazdušne kese. Prilikom izdisaja iz zadnjih vazdušnih kesa, vazduh ulazi u pluća, a ovaj iz pluća izlazi u prednje i izlazi vani. Što znači da praktično kod ptica postoji stalni dotok kiseonika. Mi imamo kad udahnemo, imamo dotok kiseonika, a pri izdahu kiseonik ne dolazi u naša pluća. Kod ptice je stalno prisutan kiseonik i time je disanje efikasnije, što omogućava da u stvari ptica može da troši više energije, da bude energetski efikasnija. Samim tim što su vazdušne kese raspoređene po telu, telo jeste lakše, a ova efikasnost u korišćenju energije je u direktnoj vezi sa stalnom telesnom temperaturom. No o tome još malo više. E sad, kada smo udahnuli, sad vidimo gde ide taj kiseonik. Ide u krv. Ovo je tipični dijagram koji često srećete u udžbenicima. Ono što se jasno iz njega vidi da je potpuno podeljeno tok krvi sa kiseonikom i krvi sa ugljen dioksidom, odnosno bez kiseonika. Ali meni se ovaj nešto više sviđa slika, mislim da je jasnija. Zašto je taj tok krvi potpuno odvojen? Pa zato što iz pluća, pazite, iz oba plućna krila, ovo je samo radi prikaza, krv dolazi u pretkomoru, imamo dve pretkomore, dve komore, potpuna podeljenost. Znači, krv dolazi puna kiseonika u pretkomoru, odatle ide u komoru, koja svojim grčanjem to šalje u krvne sudove koji se raspoređuju po celom telu. U celom telu se troši kiseonik, izdvaja se ugljen dioksid koji ide novim krvnim sudovima u pretkomoru, pa u komoru i odatle u pluća da bi se snabdala novom količinom kiseonika. Ti potpuno odvojeni tokovi kiseonične i kiseonikom bogate i kiseonikom siromašne krvi čine da u stvari ptice budu vrlo energetski efikasne. Letenje je jako zahtevan proces, treba mnogo energije da bi se letelo, zato je potrebno onako efikasno disanje, ovako efikasan transport kiseonika, a sve to zajedno čini i mogućnost da ptice imaju stalnu temperaturu tela, jer kada bi im temperatura opadala, one ne bi mogle više da lete. Ako bi im padala temperatura tela, kao što je to sa mizavcima, njihova temperatura je oko 40, zavisno od vrste, znači plus minus koji stepen. I to znači da bez obzira gde se ptica nalazi, njena temperatura je uvek stalna. Da li na hladnom ili na toplom, uvek ima istu temperaturu tela. E sada da zavirimo u pticu. Imamo mozak, o plućima smo pričali, o polnim organima smo takođe pričali, bubreg prečišćava krv i pravi mokraću, o srcu smo govorili i imamo crevo. E sad, kod creva ćemo se malo zadržati. Znači, kada hrana uđe u usta, pa onda ide u jednjak i onda posle ovde stigne u jedno proširenje koje se zove voljka. E, to je jedna specijalizacija kod ptica, je jedan specijalni organ. Zašto? Kod nekih ptica on služi za usitnjavanje hrane. Pa onda recimo koke pojedu po koji kamenčić, pošto jedu zrnevlje, i ta voljka je mišićna, slično želucu, i onda ona kako se grči, to kamenje se tare o zrnevlje i u stvari na taj način ga melje. Kod nekih služi za čuvanje hrane, da bi se posle, na primjer, dala mladuncima, a kod nekih ptica se stvara u voljki voljkino mleko. No, iza voljke dalje ide želudac, pa creva koja se izlivaju u kloaku. E, za kloaku već znamo da je 3 u 1, odnosno istovremeni završetak creva, polnog otvora i mokraćnog otvora, sve jedan zajednički otvor, a ovde sam našla jako lepe slike da se vidi jasno šta je to kod ptica. Znači, ovo je izvod creva, u njega se ulivaju bubrezi, znači i kod muškog i kod ženskog pola, znači izvodi bubrega koji stvaraju mokraću, a ovo su polni organi, odnosno polne žlezde, ovde se stvaraju jaja, ovde se stvaraju u testisima spermatozoidi i jedni i drugi se ulivaju u kloaku. I
Da vidimo malo klasifikacije. Dakle, ptice kao klasa pripadaju tipu hordata i carstvu životinja. I izdvojila sam neke redove, naravno ne sve redove ptica, neke koje su, recimo, nama ovde bliskije. To je red u koje spadaju patke i guske, pa onda red u kome su detlići. Pa imamo onda ptice grabljevice, to je ove birds of prey, ili mogli bi ih nazvati dnevne grabljevice, manje ili veće. Onda sove, koje su praktično noćne grabljevice. Pa imamo golubove sa gugutkama, imamo koke gde su i ćurki, paunovi, fazani i prepelice, pa onda imamo ove dugonoge i dugovrate, rode i čaplje. I imamo ptice pevačice gde, verovali ili ne, spada i gavran. I imamo jednu grupu ptica koja je u stvari van nivoa reda, pa sam je skroz izdvojila. To su ptice trkačice, za razliku od svih ovih koje su letačice. I to, tu su noj, emu i kivi, na primjer. I da vidimo još šta smo sve danas pokrili o pticama. Pričali smo o klasifikaciji, znači o letačicama i trkačicama. Izdvojili smo šta tu pticu čini pticom. Zatim šta joj dodatno olakšava i omogućava letenje, koje su to prilagođenosti. Još neke specifičnosti unutrašnje građe. I sam transport kiseonika i građu srca, i pričali smo o telesnoj temperaturi ptice, i ja se nadam da je bilo korisno.